teško da može nešto da se uštedi na današnje vreme. Plate su niske, sve je skupo, dažbine su velike. Ništa od ušteđevine? Ne. Zašto? Zato što nema šta da štedi. Štedim, pa kako da ne štedim, zlato moje. U dinarima ili u evrima? U dinarima. U banci. Kako bi štedeo, ako ne štedim u banci? Pa malo, ko imamo 12.000 penziju? Ko će štedimo, ali eto, čuvamo malo kozice, poljoprivredu, vidi da smo invalid i to radimo, mučimo se, kao i svaki. Hvala puno. A ima ko, imaju ljudi, da se ne lažemo. Nismo. Dobro, nismo gladni, nismo žedni, pa onda ko radi će ima, ko ne radi nema da ima ništa. Pa ja čuvam u dinarima, ne čuvam ja u evrima. Ja sam imao evri prošli put, ali to ima neki koji hoće da uzimaju, koji hoće da kradu i tako. Pa samo dinar, vrlo teško se od mesta do mesta pomine. Nema tu šta da se čuvam.